Puna su mi pluća bila, ja sam mislio vode, ali kad sam rukom uzeo ovako, ja sam vidio da je to krv. A jesi li ti robio nekada zbog dinamita? Da, bio sam dva puta u Islu. Kad ste se vi prvi put susreli sa dinamitom? Viš, kad sam bio kao dijete, 12-13 godina. U širini, recimo, 200 metara, probijaju se bubne opne, po pravilu. Tada, u organizmu, puca jetra, svi organi, adiomare. Nalazimo se na visoravnima Zlatibora I zaputili smo se za Crnu Goru, jer smo čuli da u Crnoj Gori postoji jedan običaj lovljenja ribe dinamitom. Koliko smo uspeli da razumemo, ljudi koji sebe nazivaju dinamitaši su strašno rasprostranjeni u Crnoj Gori. To je jedna od onih prećutnih istina koje svi znaju, ali niko njima ništa ne govori. Mi odlazimo u Crnu Goru da ispitamo koliko su istinite te glasine, da vidimo koliko ljudi se zaista tamo bave dinamitašenjem, koliko je to rasprostranjeno, zašto to rade I koliko tačno ugrožavaju I narušavaju životnu sredinu ljudske živote. Pronaći dinamitaše ispostavilo se nije nimalo lako. U pokušaju da uspostavimo kontakt, pokazalo se da svako poznaje nekoga, ali da niko ne može ili ne želi da priča o tome. Zato smo probali da nađemo nekoga ko je imao bliski kontakt sa njima I ko bi mogao da nam pomogne ili barem da nam kaže nešto više. E, zaputili smo se sada ka Sutomoru, gde ćemo da se nađemo sa jednim od najiskusnijih hronilaca u Srbiji I u Crnoj Gori, čovjek koji je bio predsjednik Hroničkog saveza Srbije svojevremeno, koji je svedok brojnih povreda I napada na ronioce od strane dinamitaša, ali I čovek koji je sam doživeo da dinamit bude bačen na njega. Da vam lako dočaram. Zamislite jednu čeličnu ploču da. I da vam neko napravi alat kao što vi izgledate. I s druge strane opet jednu čeličnu ploču. Da. I da vas neko stavi u tu čeličnu ploču I da vas tresne. Da. Znači, to je udar koji postoji I ovde, sa svi strane. Znači, kompletno imate I čuje se dvostruki udar, znači udar u vas I udar od dna. Da. To je tako. To je toliko jak udar bio da mi je izbio regulator iz usta, masku sa glave. Ja sam polako potonuo na samo dno. Hteo sam da dohvatim taj regulator, da ga stavim u usta. Mozak radi. To je nemoguće uraditi. Znači, potpuno ne kontrolišete motoriku tela. I onda sam razmišljao o tome koliko sam je ljudi povadio mrtvih. I ko će sad meni da nađe? U jednom trenutku sam se setio da imam prsluk. I on ima jedno crevo ovde I tu ima ventil, jedan za naduvavanje tog prsluka. Levom rukom sam pokušavao da dohvatim taj ventil da bi aktivirao. Ne sećam se tog trenutka da sam ja uspeo to da aktiviram. Kad sam se osvestio, ja sam vidio nebo. Znači, vidiš jedno plavo nebo, znaš da si mrtav. I onda sam pokušao da dišem, međutim nisam mogao. Puna su mi pluća bila, ja sam mislio vode, ali to je stvari bila krv. Tada sam ugledao dvojicu kako po onim stenama idu, beže nekako. Ja sam vidio da su to oni, da su oni bacili mi. Da sam ja njima teo da kažem, živ sam, ali ne mogu da kažem ništa. I to je jedna neverovatna borba da ti uzmeš vazduh na toj površini. Udavit ćeš se na površinu u sopstvenoj krvi. Onda sam shvatio da samo ako vrlo kratko diše, znači ako diše, taj vazduh možda uđe I neće se zagrcati. I onda sam na toj površini tako lebdeo, da kažem. Ruke mi ostaje ništa slušao, samo ležao tako na površini I plutao. Ova priča je bila teška I dala nam je obrise toga sa kakvim se problemom zapravo suočavamo. Ali nam je I dalje bilo neophodno da uronimo dublje u priču. Nakon dužih pregovora, jedan kontakt je ipak rešio da progovori.
U pitanju je bivši dinamitaš kojeg je jedna greška umalo koštala života. Vi ste takođe, nažalost, stradali od dinamita pre koliko? Ja sam stradao granatu, izvadio sam granatu iz mora od drugog svjetskog rata, prije 17 godina, I pošao se da je kida u sred kuće. A kolika ona bila? 7 kila je bilo. Pa rekli su ovi supa, kad su dovršili uviđaj, da sam jedan od milion koji je ostao živ. Znači, ni Bog me nije stio uzeti. A biste nam pisali kako je izgledalo to? Pošao da, da okinje po pola. Na pola? Na pola. Izgledalo čime? Brusilicu. Brusilicu na granatu? Jes. To ne bi ludi učinio. Eto, to mi je interesovalo. Kao... Šta se u njom nalazi? Otrenja od brusilice. Podigla se temperatura. Podigla se temperatura I ono je spodila. Znači, tu je ostalo još 6 komada. Ja gde to bilo? Tamo kod plavih horizonata. Jedna je, 7 ih je bilo, jednu se izvadio, a te su 6, ja mislim još tamo. Ti dinamitaši, to su ljudi koji stavlja svoj život na kocku. Da. Opasnost. A je li da pogine, ako ga uvati policija ide u zatvor, ali on je prinuđen. Nema gdje da radi, momci, posebno mladi, ne radi niđe, on mora od nečega da živi. Svake godine se desi po jedan, dva slučaja da pogine neko, da se nagrdi. Koji su najčešće razlozi zbog kojih se strada od lovljenja dinamitom? Pa strada se, je li kratak fitilj, je li se zanese, vidi ribu, pa ne. On rizikuje svoj život da bi zaradio 100 eura djesta. Oni su čuli udar dinamita. I posumnjali su da se nešto desilo. Žena je tada rekla, ma kaže, 100% baci, on ide tamo da on u kirnju da ulovi, a oni su 100% bili na analitici tamo. I oni upale čamac I dođu. I nađu me na površini kako ja plutam. Ja sam se zahtevao da mi daju masku ponovo. I ja sam nekako imao osjećaj da ako ja budem dole na dnu, lakše ću da dišem, jer mi vazduh ide u mene. Drugu masku sam uzeo iz čamca I potonuo polako I legao. Posljedno 40-ak minuta kad sam ja već osetio da funkcionišem, proradili su mi ruke. Ja sam polako izašao na površinu, skinuli mi opremu, bacili me u čamac I otišao sam u barsku bolnicu. Policija je odmah te noći, oni znaju tačno ko baca dinamit, I jednu po jednog ga je hvatala I na kraju je uhvatila I Hrvatina Željka iz Sutomora, koji je priznao da je sa još jednim drugom, on bacio dinamit. Odrobijao je to, ali imam informaciju da on I dalje baca dinamit. E, to mi nije sada nikako jasno, ali ne verujem da ljudi lažu. Ja s njim ne mogu da kontaktiram, jer to je, da kažem, za mene previše strašno da bi mogo s njim da razgovaram. To je krivo društvo. Kriva je država. Da li vlast sarađuje sa dinamitašima? Sigurno ti, to milion posto. Jel da? Čekaj, svi ovi viši restorani. Okljen riba. Ne znam. Ali oni su svi... Zaleđe imaju. On najmanje ima, najmanju zaradu ima onaj dinamitaš. Da. A ovi su svi zaštićeni u restorane. Koliko se para uzme, prosečno? Orfan, gof, on njemu je 10 eura kilo. Za sarak, zubatac, orada, brancini, to je 20 eura kilo. Prstaci, oni su ti 25 eura. Da. A zar prstaci isto nisu zabranjeni zakonom da se love? Jesu, svuđe na svijet, jedino kod nas nisu. A najelitniji restorani drže prstaci. Kilo prstaca, kilo jastoga ti je 150 eura u restoranu. Ko to može da jede? To opet jedu ovi ljudi iz vlade. Da. Ne jede sirotinja. Nije srednja klasa. To je dosta skupo. A zar se oni sami ne pitaju kad su dođu u restoran da to pojedu, odakle ti ovo? Kad ste se vi prvi put susreli sa dinamitom? Viš, kad sam bio kao dijete. Ko vas je naučio? 12-13 godina kad sam. Ona je išao sa starijama ljudima, nije sa se bavio, ono sam išao sa starijama. Pa sam ja kao mlad, dobro saronio I to, vadio im. Da, da, da. Povedu me ovi stariji, ubiju ja I vadio. Poslije sam se ja nekoliko put bavio, išao s društvom, pođemo, ajde, ubijemo par kila ribe da bi napravili roštilj. A da li ste imali nekad problem sa zakonom zbog dinamida? Pa jesam, jednom davno je to bilo. I su tako našli ribu izvadili, ali nije sam imao nikakve posljedice, ništa. Mirko nam je osvetlio problem iz ugla koji nismo očekivali. Ekonomski I socijalni faktori u sredinama koje obiluju dinamitašima
se čine vrlo verovatni. A da bismo to saznali, neophodno nam je i dalje da nađemo nekog aktivnog dinamitaša. Pošto se to pokazalo skoro nemogućim, probali smo da ih možda uhvatimo na delu u noćnom lovu. Za to smo morali da se upoznamo sa lokalnim ribarima. A to nam je bila i odlična prilika da ih pitamo za njihova iskustva, ali i da vidimo drugu stranu priče. Plovili smo upravo pre nekih 5 minuta, pošto su najavili buru, mi nećemo ostati u ovom zalivu, nego idemo do Rosa. Sada je oko 15:09 uveče, mi ćemo otprilike ovde biti do jedno 5-6 ujutru, sigurno na brodu. Tako, tako. Kakva iskustva imaš sa dinamitašima? Ne mogu da vam objasnim koliko je to opasno. Reci, molim te. U širini, recimo 50, 100 pa i 200 metara, ako je glava kupača, ronioca, čovjeka ušte potopljena, da, probijaju se bubne opne, po pravilu. Tada čovjek pada u nesvest. Samo jako iskusan ronioc može da ostane recimo na dubini od 50-70 metara, ako mu puknu bubne opne, da ostane pri sebi. Jer se gubi orijentacija, strašan je to osjećaj. Tada u organizmu puca jetra, svi organi, adiomare. I to se strašno uništi, flore, faune, svega. Ja sam veliki protivnik toga. Ali dobro, sad su se pooštrili valjda zakoni i mnogo je manje dinamitaša. No, to je uvek oštro, što kažu uvek, ali uvek je neko nečiji, pa se izvuče i tako dalje. S obzirom na to da je bila bura, mnogi verovatno i nisu isplovili. A mrkli mrak na pučini nam nije omogućavao da vidimo šta se dešava. Nadali smo se barem zvuku eksplozije, ali ništa. Uzdravlje. Živjeli, uzdravlje. Nakon noći provedene na moru, poznati pokljenski ribari su se vratili kući punih šaka, a mi podvijeno grepa. Koliko kila ima ovde? 300. Oko 300 kila ribe, me vidi, čuješ, Pablo? Noća ti je bio loša noć. Umorni i razočarani, polako smo već počeli da gubimo nadu. A onda, u ranim jutarnjim časovima, primio sam poziv. Izgleda da je jedan aktivan dinamitaš ipak spreman da priča sa nama. U pitanju je već ranije osuđivani prestupnik koji se ovime bavi više od 15 godina. Sada idemo da se nađemo sa njim, da vidimo da li želi da se slika, a preduslov je bio samo da mu sačuvamo identitet. Idemo li kule? Može, a? Jel može? Ajde. E, odavde se lovi i ođe ti većina najlazi riba i odavde je gađaš. Aha, s ovih stena? Ne, s ovih odavde. Odavde? Da. Ovo je, ovo se čeka kraj, početku maja. Ovaj ovde deo? E, aha. A sad ulazim da nemate riba više. Sad ulazim na traženje se zove to. A, da idemo dulje, da polako ja uđem u vodu. Koliko se u jednom bacanju može po najviše ribe uspeo da izvadiš? Pa po 300-400 kila. 3-4 dinamite su puta. Da? Ne, 3-4 puta smo ponavljali na tom. Koliko je to para? 400 kila, 1500 natkupcima. Aha. Od čega se sastoji taj dinamit? Ima ih privredni, ima ih ovaj vojni. Ti, te i to. A koja je razlika između privrednog i vojnog? Šta znam, ovaj vojni je jači i ne može teže se nalazi. Kako se nabavlja dinamit? Ako je da pričamo iskreno ili... Iskreno. To preko ovih firmi, a kanale vam ne mogu reći koje i što i kako. Da. A jesi li ti robio nekada zbog dinamita? Da, bio sam dva puta u Islogu. Dva puta, a? Po mesec dana. Da li si nekada povredio nekoga slučajno ili... Ne, daj Bože, nikada. A da li znaš nekoga ko jeste nekoga povredio? Ne znam. To se baš pazi i to ne daj Bože da bi volio dušmanu da se desi. A zašto su ronioci toliko, na primer, protiv vas? Dosta puta su gađali ronioce bocama, kad rone, pa rone bez bola. Aha. Kapiraš mi. Nemoj facu da mi snimeš. Ne. Ajde, ovaj. E, ovo ti je to. Šta je, ovo je taj... Ovo ti je kapisle i fiti. Mića mi to zovemo ovde. Da, Mića, to je Mića, da. Da. Drži to. Dakle, ovde ima koliko grama dinamita? 50-60 grama, neke je do 100 grama.
50-60 grama dinamita koji ima udarnu silu od nekih 3 metra, al tako prečniku. Da, 2 metra. 2 metra, 2,5 metra u prečniku i to je to. Ovo je fitilj, odnosno miće kako oni to zovu i kapisla i dinamit i dole je ovdje je olovo. Ovo se osjeti da je olovo koje treba da pomogne da brže potone dinamit kada se baci u vodu. Da. Ajde, gasi to. Ajmo Pavlo sad gasi dok se siđemo dolje. A, pa nemam pojma. Ovo je zajebano, veš. Ovo se mora ovako, daj mi pajac. Znaš kako ćemo? Ovdje dolje, pa nek se ovo spusti odavde, nek nas snimi. I onda ću ja ući malo, jer sam ovdje imali ribe. Mhm. I vraćamo se. Okej, okay, važno. Važi. Ajde vamo, dođi, Pablo. Oćemo. U posljednjem trenutku dinamit ipak nije bačen. Bilo je previše ljudi na plaži i dosta policijskih patrola, ali to ne znači da ga možda nije bacio nakon našeg odlaska. Boravkom tamo shvatili smo da je lov dinamitom polako u opadanju, ali ne toliko zbog zakona, koliko zbog činjenice da je drastično opao broj ribe. Pored ljudskih žrtava, veliki problem čini uništavanje životne sredine i staništa celokupne morske flore i faune. Problem čije rešavanje je apsolutni imperativ ukoliko želimo sebi da obezbedimo budućnost.